Ajmo ljudi, ajmo! Ajmo živo, ajmo! Pele, pa dođi ti sad ovdje, brat. Mislim da doprineseš masi. Ajde, ajde. Ajde, Pele, ajde, došao. Nema potrebe. Pele s nama, pa ne To je dobro. Okej. Ajde, hoću. Ali neki što pusti pesme. Pusti brzo da trči, brat. Ajde. Idemo. Ajde, reci da ja stane. Mora zbog ovog kabla baš da brzo. Pa bit će, preskoči. Ajmo. Idemo. Jo. Ajmo, ljudi se smorili. Čekaj, znate, gdje da stane? Čekaj, gdje treba Pele da stavimo? Nemoj samo ovdje ispred mene. Gdje hoćeš drugo? Idemo još jednom, ljudi! Staj. Nikad ne odustaj, kad padneš odmah ustaj. Bori se do kraja i lako ne posustaj. Nikad ne odustaj, kad padneš odmah ustaj. Bori se do kraja i lako ne posustaj. A godine su prolazile, ja sam se promenio. Sebi se posvetio, pa se opametio. Obrni, okreni, snaga rasla je. Neko me zove na mobilni kres. Znam da neću stati i da nikad neću prestati. Dobro. Dobre. Ja lutam, živo tražim neki novi, ovaj je ubrzan. I nikad neću dati nikom da pljuje po meni. Iskustvo je učinilo, neću ništa novo. Tražim novi život sa životom u njemu. I lutam, živo tražim neki novi, ali uzalud cimam se. Jer to su pusti snovi. I 8. Ajde. Jo, ko mali imao sam igračke i najlepše snove. Danas imam samo... Ko mali imao sam igračke i najlepše snove. Danas imam samo košmare i vrlo malo love. Nekad bio sam bogat, stico prijatelje nove, a sada bacam petarde kad neko me pozove. U ovome što radim uvek bit ću dobrovoljac. Vednog zliči nama gluma nije strana, samo što smo s ove druge... Nikad neću prestati da budem repatvorac. U ovome što radim uvek bit ću dobrovoljac. Nikad neću prestati da budem repatvorac. U ovome što radim uvek bit ću dobrovoljac. I na tebi je da biraš da li će biti i od tebe se kriti, ili ćeš možda poželeti da sreće uvek bude. Nemo veze. Da li bi ovaj tužan svet oslobodio od tuge? A dok u potrazi za njima ja nastavljam da skitam, ostaje mi samo još ovo da te pitam. Ne znam da li sam dobro bacio ovaj talas, tako da ćemo još jednom. U Longova želja bile su jednom ženske gaćice. Da li bi ti poželeo da skupiš zmajeve kugle? Da li bi mislio na sebe samo ili i na druge? Da li bi ovaj tužan svet oslobodio od tuge? Ili bi tražio od zmaja da svi su tebi sluge? Šta bi... Može, a? Aha. Čekaj se. Okej. Bauljali po splavu svaku udarenu glavu. Je.
Sa Brankovog smo vikali, pušite ga pičke. Pa uljali po splavu, svako razvaljenu glavu. Orta kupao se pa je go muo neku ravu. Da bit će prosto ko pasulj, ako stanu mi na žulj, polako padaju maske. Gas rokam do daske. Ovdje možemo da istiramo Ivana Gavrilovića. Hoćeš? Htio biš, ne? Iako postupam loma, kao neverni Toma, uvek raduje me priča kada kažem Dragić. To je bio tvoj deo. Znam da doći će maca kad tad na svoja bratanca, na bratanca. I nazad bežiš. Mnogo volim taj štos da svoj obesim nos. Da svoj obesim nos. Moraš da spojiš nešto. Dižem, galamu, mlatim, praznu slamu mnogima da se ja pitam, bih da bukvicu očitam. Ajmo še. Konačno rock'n'roll. Što se spavam ko zaklan, ova pesma je naga, lije kao iz kabla. Nakon njenog vrhunca, evo i zubatog sunca. Zato smijem se strašno kao ludna brašno, mnogo volim taj štos da svoj obesim nos. Isplovit će mutno kako... Snagu iz petnih žila izvlačim iz naftalina. Puf, pa. Ove reči su jake, jer je jezik bez dlake. Ne mogu kad mi ovaj spaja ovoliko smešno, sad čupam ovoliko lica mi nos. Možeš da gledaš sad u oba u koju hoćeš. Da, gledaju isto. Gledaj između. Gledaju nju. Nam zapravo doći će maca kad tad na vrtancu. Maca na vrtancu. Od mene loša vrsta beži ko đavo od krsta. Biće prosto ko pasulj ako stane mi na žulj. Polako padaju maske. Polako padaju maske, gas, roka. Još jedan. Ovo Vuku pričaš satima. Jel ga imamo kolega? Imamo. Mene već dao. Zato smijem se strašno kao... Zato smijem se... Lako dižem, galamu mlatim, praznu slamu mnogima da se ja pitam, bih kod bukvicu očitam. Žuj polako padaju maske, gas rokam do daske. Zatvorit ću kapke, polako padaju maske, gas rokam do daske. Maske, gas rokam do daske. Vrati. Sad ćemo. Znam da doći će maca kata na vratanca. Goša snima spot, evo mora da pomognem kolezi. Kako lako? Odlično. Ovo treba da ostane. Ono, gledaj ovo. To je to. 2-0-1. Polako padaju maske, gas rokam do daske. Zatvorit ću kapke, kada otkrijem kapke, pa ne mogu, mnogo mi je. Na nogama jedva skroz pijan koletva. I ovo? Imamo nego šta? Pijan koletva. Ovo znači, budu satima, a Vuka vratim, od mene loša što je žikve. Lako dižem, galamu mlatim, praznu slamu. To je to. O Vuku pričaš satima, a Vuk na vratima. Od mene loša vrsta beži ko đavo od krsta. Biće prosto ko pasulj ako stane mi na žulj. Polako padaju maske, gas, rokam do daske. I ovom posam sve. Ja sam sve vaš. Ništa, povlačimo se negdje, vrate, u neki hlad, vrate. Da radimo. Samo još delić refrena. Da bit će prosto ko kasulj, ako stane mi na žulj, polako padaju maske, gas, rokam do daske. Ne mogu da izgovorim. Nisam znao da je radim. Kako o Vuku pričam satima. A Vuk na vratima. Vuku pričam satima, a Vuk na vratima. Goša sa raskršća je snimio spot. Aj bre, popiju kafu. Ajmo da kafu. To je to. Ljubi bra. O Vuku pričaš satima, a Vuk na vratima. Od mene loša vrsta beži ko đavo od krsta. Biće prosto ko pasulj, ako stanu mi na žulj. Polako padaju maske, gas rokam do daske. O Vuku pričaš satima, a Vuk na vratima. Od mene loša vrsta beži ko đavo od krsta. Biće prosto ko pasulj, ako stanu mi na žulj. Polako padaju maske, gas rokam do daske.